Ja sam sa tatom danas razgovarao. On mi je rekao da je situacija na bugarsko-grčkoj granici onako lagana. Međutim, ti si malo čas stigao i imao drugačije, da tako kažem, saznanja. Reci mi o čemu se radi. Da, znači ovako, na granici je prvo gužva bila nekih 5 km od samog prelaza, ali ipak ide to brzo. Bugari malo sad da drugačije organizuju prelazak, znači prave jedan zastoj na kilometar od samog prelaza i znači propuštaju po recimo 50-ak vozila. To nismo znali dok nismo došli na 2 km od granice i u principu za sat i po smo prošli. Prošli Bugarsku, ušli u Grčku. Ali na samoj granici je bio problem oko testiranja. Znači, Grci, koliko se vam mogu da primetim, testiraju sve, ili bar 60-70% koji nisu u Evropskoj uniji. Znači, bar članice. I koliko vidim, Srbi zna, naravno, nadaljali smo, 4 štanda ima, testiraju briseve, uzimaju iz usta, nos, ne znam šta rade, uzimaju briseve, uzimaju podatke, onaj obrazac koji traže Grci, ja sam imao popunjeno, samo sam na uvijek pokazao, niti su nešto gledali, niti su zapisivali. Bugari, Grci i svi ostali prolaze samo dobar dan i doviđenja, ali znači nas ono standardno pečetiraju pasoše i provjeravaju, ali i ovaj bris za COVID. Sticajem okolnosti ti si se snašao i prošao, a da te nisu testirali. Šta uzimaju od podataka ovima koje testiraju? I kako će ih naći posle? To nisam siguran. Pošto mene nisu testirali, provukao sam se nekako. Upravo sam pobegao sa granice da me ne hvataju za ruku. I znači ono ko čeka pasoše, na primjer, da podigne, pitaju gde je moje vozilo i svi iz tog vozila, sve iz tog vozila testiraju. A kakve podatke uzimaju, šta traže, ne znam, pošto nisam vidio. Ali pretpostavljam da je to, da su podaci u smislu gde boraviš, gde odsedaš i brojeve telefona. Dobro, sad ti možeš da mu kažeš da si u Vrasni, a ti si otišao na Sitoniju, da ti je broj taj i taj, međutim, da li uzimaju broj pasoša? Loše te čujem ako me pitaš, znači može da se da, ne, da li proveravaju, da li su validni podaci, ne verujem da proverave. Znači jedino što je tačno je ime i prezime, pošto pasoš, uzmu pasoš i prepisuju, a ovo ostalo na poverenje se daje, pretpostavljam da je tako. Dobro, ali oni znači, imaju, Nemanja, oni imaju broj pasoša. Imaju broj pasoša, naravno. Ali ostalo ništa nemaju. Ono što im kaže, što je. Dobro, kaži mi kad si ušao u Grčku, kroz Grčku, kakva je situacija, je li bilo neke kontrole, imali gužve na putu? Ne, znači, policije nema, odlično je založnju, čak su i puteve sredili Sitonija, sad sve one i sitne rupe što su bile, to je preasfaltirano novim asfaltom. Nema gužve, nema ljudi, evo plaža prazna, samo Grci tu, starosjedevci i vikendaši dolaze. Evo zadnje dve nedelje, nema prazno, prazno je sve. U principu za Vojsko jezero naše je zakon. Ali kad se mora da se dođe na kratko, ali bolje je kod nas. Da, reci mi da li su Grci slučajno dobili informaciju s obzirom na to da je kod nas se iskomplikovala situacija pa da su zato krenuli. Tvoj tata je prošao bez problema. Moguće i to da je razlog, da vidim da ima i Rumuna. Vidio sam, nisu samo Srbi, tablice koje stoje tamo i koje testiraju. Ali makom su Srbi. Zgodno je da testiraju zato što svakako moramo da stanemo na granicu zbog kontrole i udaranja pečata. I onda te hvata za ruku i jeste, to delo je brzo da ide, ali opet nisi siguran šta ako si pozitivan, šta posle, da li te drži u karantin. Ne, ali kako će ti,
da. Bolnicama i tako dalje. Nemanja, za kraj, kako će ti oni javiti informaciju da li si pozitivan ili ne? One koje testiraju sigurno ostavljaju mail, ostavljaju brojeve telefona i to bi ipak morao nanješ nekog kog su testirali da tačno ti kaže kako iskustvo. Ja stvarno ne znam. Da li postoji mogućnost da eventualno ostanu 14 dana u karantinu? Daleko bilo. Najverovatnije. Pa ima logike tako da bude. Mislim, zašto bi onda testirali? Da. Znači, jedino je to logično da se desi. I što bi testirali ako te puštaju odmah? Da na nekoliko dana se menja situacija. Nisu iste iskustva pre nedelju dana i danas.